Zdravo živo, Grujane! Pravo si, Čedo. Zdravo, Stanoje. Je li to meni oči nešto suze ili si mi ti nešto neraspoložen, Grujice mojice moj? Jeste, Stanoje. Nije valjda. Da ti neko možda nije drpio prasiće koji si hteo da uvaljaš onim smrdljivim ugrima od preko reke. Jeste? A šta ti znaš o tome? Znam to da si mi svake godine davao prasiće iz onog obora kraj Čardaka, a također znam da je sada taj isti obor potpuno prazan. Moj Stanoje, oko Sokolovo vazda. A imaš li ti možda, Sokole, neko objašnjenje u tom smislu zašto je takvo stanje stvari u poljoprivredi? Naravno da imam, Stanoje. Eto, baš sabajle jutros bane nam na vrata neki tvoj kolega Vidoje. I čovjek me evo lepo zamolio da mu da malo prasića da pregrmi se svojoj momčadi zimu. A ti znaš mene, ja takva srca nisam mogao da odbijem. Znaš kakav sam ja kad dođe naša stvar u pitanje? A da se taj tvoj Vidoje možda ne zove... Obrz, Leitnant, von Vidojzen! I da ti nije slučajno za to tvoje dobročinstvo tutno jednom 150 zlatnika. Slušaj, Stanoje. Slušaj, Mujane! Nemoj mene da radiš na jeftinu zajebanciju. Ajde, Grujice, Mujice, daj nešto bolje. Jutros. Lažem, sinoć. Pojavila su se nekakva ogromna svetla na nebu. I dok smo mi, Tečem i Đorđija, izašli napolje, Stanoje, na nebu je bilo neko ogromno lebdeće jaje koje je usisalo sve prasiće i Grokne. odletelo. Slušaj me, jajašce s neba. Ova situacija je dosta neprijatna i zato ne bih previše da dužim, nego ću da ti ponudim dva moguća rješenja, pa ti biraj. Prvo je da za 2 dana skupiš 170 prasića za mene i za moje junake. A drugo? Da ovog trenutka povučem okidač i probušim ti nosnu kost. Pa onda prvo. Vidiš kako se ti i ja brzo dogovorimo, Grujice, Mujice moj. Ne kažem ja za džabe svima da si ti moj omiljeni jatak. Jel tako? Ja šta? I treba da mi budeš zahvalan, jer da ljudi to ne znaju, odavno bi te okačili od čengele što šuruješ s Turcima. Znači, Mujane, sve ti jasno. Jasnije ne može biti moj, Stanoje. Ako ne bude prasića, onda... Ja more! 170 komada za 2 dana, to nije nikako problem. Čekaj bre, stani. Stani! Ha! Čekaj, stani. Čekaj, polako. Jesmo svake godine radili 100 do 120 komada, ali tako? Jel' tako? Evo, ja imam sve zapisano. Vas ima 22. 38. Ne bre, 22. Pa primio sam jutros u družinu neke junačine koji su preživali jednu malu borbicu, tako reći brbuljak, kada smo jutros iskasapili njihovu grupu koja se muvala po mom terenu. I zamisli, molim te, bezobrazluka, oni su sebe nazivali ajducima. I budi srećan što su sa sobom vukli 140 prasića, inače bi sad morao da prikupljaš cirke 250 do 300 komada.